Ako uzmete detektor metala i odete na plažu, možete pronaći najskuplje stvari ispod peska i najvrednije kamenje, samo ga pogledajte. Zamislite, šetate po plaži i pronađete čoveka koji pravi lignoslove u pesku, ljudi. Eksplodirao mi je mozak kada sam ovo video, koliko je cool, ja ne verujem. Čak je dobio i oči i sada mu pravi cijelo telo. Verujte mi, prvi put kad bi ovo neki huligan video uništio bi ga, tako da to je odvratno. Nadam se da neće doći takva osoba da uništi lignoslove, jer ovo je najperfektnija skulptura koju sam ikad video u pesku. I ste videli ovo nekad, ljudi, predobro je. Neko je rekao da deca od 3 godine skaču u pesku i da mogu da ga unište, ili još gore talas da ga poklopi, nema gore stvari od toga. Ovo je još luđi zabuk u pesku, više od pola ljudi, bukvalno su dizalice napravili ovo na sred plaže. Ja ne verujem, znači bukvalno moraju da se penju stepenicama da bi zapravo sagradili ovaj pesak. Zamislite samo jednom da dođe veliki talas i da poklopi ovo što se radili satima. Visoko je 17 metara, šta? Mene neko zezna, znači ja ne mogu da verujem. Pogledajte samo koliko su se potrudili i ušli su Guinnessov rekord za najveći zabuk od peska na celom svetu. Pogledajte koliko detalja ima, imaju bukvalno glavu od lava, stepenice i sve živo. Šta se dešava, ljudi? Ja ne mogu da verujem. Nadam se da ovo neko nije uništio zato što je ovo predobro. Pogledajte, ljudi, koliko su mali. A pesak koliko je ogroman i visok. Šta? Podsjeća mi bukvalno na piramidu, znači ja ne mogu da verujem. Ovo je još čudnija stvar. Šta? Znači, usta od neke ribe su ovde, ali izgleda nisu samo usta, u pitanju je cela riba. O! Riba izgleda nerealno. Pazi kako se iznenadila. Izgleda kao ovaj emoji. Znači, šta se dešava, ljudi? Totalno izgleda lažno i jako je čudno. Kakva je ovo faca? Ja bih se plašio da slučajno nogom ne zgazim u njena usta, jer previše su otvorena. 5 miliona lajkova za lika što je napravio ovo. Ovo može svako da uredi, ne znam da li se znali, ali ako nađete malo blata u pesku, možete napraviti beskonačno ovih malih zabukova. Znači, niste svesni koliko ovo cool izgleda. Ako se dovoljno potrudite, možete napraviti ovo ovde. Sada ćete vidjeti šta je čovek uradio. Napravio je ceo grad ovih ovde čudnih stvari, ljudi. To možete vi uraditi, prelako je. Pod hitno ako na plaži nađem malo blata i peska. Ovo je stvar koju definitivno moram da testiram, jer nisam probao u životu. A izgleda predobro. Trebalo mu je sat vremena da napravi sve ovo ovde, što nije puno. Još gora stvar je da šetate plažom i naiđete na ovo ovde. Neko je napravio monstruma ili se sam stvorio. Izgleda mi kao da je neko napravio, jer nema šanse da ovo možete prodati na plaži. Ima ruke i prste, pogledajte koliki su mu prsti. Ne znam uopšte kako se zove ovo čudovište, ima jako čudne oči i jako je strašno. Znači, kad bi to video na plaži, ono bi pobegao kući i ne bi se vraćao. Preko dana i nije toliko strašno. Ali zamislite noću da ugledate ovo stvorenje, znači umro bi u istom momentu. Neko je rekao kad je noć da oživi. Nadam se da se šali. Ostavite like ili će vam ovo čudovište doći u kuću. Brzo ostavite. Ako vidite čudni mostić na plaži, sada se spremite da vidite najbolju stvar koju sam ja u životu video. Čovjek se setio da sačeka talas i u momentu kad je talas podigao, on je skočio i vidite koliko je visoko. Ne vjerujem. Talas vam pomogne da jako visoko skočite. O, ste vidjeli ovo, šta se dešava? Samo pogledajte ovog drugog lika koliko je odskočio. Nemoguće. Mislim da sam ovo već jedno video i još uvijek ne vjerujem kako se setili toga. O, šta? Taj mostić koristi za ljude koji dolaze brodom do plaže i vidite kako ga donose. Izgleda jako zabavno. I zanima me gdje je uopšte ovo, znači pogledajte koliko je cool. Ako pronađete to na plaži, ljudi, ovo zapravite da skočite jer izgleda najbolje na cijelom svetu. Nemojte se iznaditi ako vidite avion na sred plaže, bukvalno postoje avioni koji preleću iznad vas. Ja ne znam da li sme ovo da uradim, ljudi, ali prestrašno je. Ako odlučite malo da skočite, možete ga pipiti s vašom rukom što izgleda jako strašno. Zašto ljudi stoje ispod? Ovo mora da bude zabranjeno. Ova plaža definitivno izgleda kao najopasnija plaža na cijelom svetu. Idite na obišu plažu, zašto idete ovde, gde avioni preleću iznad vas? Znači ja ne verujem. Ljudi su pronašli mrtvog kita na plaži. Ovo iskreno izgleda jako creepy. Stajao je ovde i svi znate da su kitovi ogromni. Tako da mora samo izbaciti njihovo telo kad im se nešto desi i ovo ostane zauvek na plaži. Koliko je čudno i strašno u isto vreme. Ako se na plaži, može vas iznenaditi da baš tad izađe iz mora, što je jako strašno. Ova žena ga čak nije ni videla. Samo je pokosilo telo od ovog ovde kita. Čoveče, to izgleda kao jako strašna stvar koja možda vam se desi na plaži. Ovo je i strašno i tužno u isto vreme, ali više strašno jer vidite koliko je. Zapravo je užasno da vidite ovoliku ribu da samo stoji tako na plaži. Vidite samo koliko se ljudi skupilo da vidi ovo uživo. Vau, koliko je. Ni ne znate da su kitovi ovoliko veliki kad vidite malog čoveka kako je sitan i uporedite sa ogromnim ribom ovde. Ovo je stvar koja se često dešava i možete vidjeti to na plaži svakodnevno. Šta, ovi ljudi su htjeli da vide ustima? Ne. Bolje se ne približavajte ovoliko. Ako ovo vidite na plaži, nemojte se zanaditi. Vidite koliko se ljudi skuplja, jer se to ne vidje svakog dana. Počeo je trend na TikToku da ljudi stavljaju pare u sred plaže, znači gde god. Ako ikad pomislite da je rupa negdje na pesku, iskopajte ljudi, jer možda su pare. Ovo je trend koji se sada dešava. I na svim plažama ljudi kriju pare. Puno ljudi je pokušalo da nađe. Ovaj levi snimak je devojka koja je otišla na plažu samo kako bi pronašla pare koje je lik sakrio. Ali jednostavno nije uspjela. Ovaj lik je imao više sreće i pogledajte sada ovaj moment, znači nećete moći da verujete. Kopao je baš na nekom mjestu gdje je neko sakrio pare i bam, vidite ovo. Našao je dve cigle para. Ja ne mogu da verujem. Pogledajte, stvarno su pare unutra, znači nije samo neka plastika ili bilo šta. Vidite ispod šta se dešava. Pa ja ne mogu da verujem. Kad su to ljudi vidjeli, bukvalno su mu ukrali na sred plaže.
jer su htjeli oni te pare. Tako da čovjek koji je pronašao je ostao bez njih. Ali evo vidite, ostalo mu je malo. Zamislite da ćete ovoliko pare na plaži. Ovo je nemoguće. Ovo je sigurno siva sanja da iskopate rupu i pronađete blago. Ostavite subscriber, ja ću da kupim detektor metala. I ove godine sigurno snimam kako tražim stvari. Na plaži ispod peska jer ovo zvuči brutalno. Ne morate imati ni detektor, nekad možete naći ovo ovde. Neki najčudniji hologram. Ne znam da li je ovo uopšte kamen, ali kada ga uhvatite vidite kako se presijava. Šta? Ovo izgleda jako cool. Postoje ljudi koji svaki dan odlaze na plažu da bi nalazili stvari. I ovo mi se zapravo jako sviđa. Ne znam koji je ovo alat, ali sada ćete vidjeti šta će čovjek da uradi. Znači postoji taktika da uhvatite najčudnije stvari. Samo dođete ovde kada su talasi, jer taci izbacuju stvari na plažu. Tako da je nik došao baš u tom momentu. Vidite da je puno peska, ali sada kad dođe drugi talas, opere se to. I ostane samo ono što ste uhvatili. Znači ne znam kako se zove ovaj alat, ljudi, ali pazi sad, nik je uspio da napuni punu stvar sa nečim. Ajde vidimo šta je uhvatio, ljudi, ja ne znam ni šta je ovo. Ljudi u komentarima pišu kako se ove male krabe, ali ajde vidimo, ima ovo natisne. Šta se ovde dešava? Bukvalno su kao klikeri mali koji žive. A šta je ovo? Izgledaju baš kao male krabe, ljudi, nisam siguran. Nisam ekspert, ali tako izgleda. What? To je challenge koji moram da probam. Samo još da saznam kako se zove ta stvar. Zamisli šta sve talos može da donese iz mora. Ovaj talos je tvaneo ajkulu koju je neki čovjek uhvatio. Drži je kao bebu. Molim, kako se nije uplašio? Čak su pozvali i policiju ili ne znam šta su ovi ljudi koji su došli da provere šta se desilo sa ajkulom. Čovjek ju drži bukvalno ruku u sred usta, iako ajkula koja može da ga uhvati svakog momenta. Kako se ljudi ne plaše ničeg? Oni izgledaju kao profesionalci, ali nemam pojma. Još jedna stvar koju možete pronaći na plaži. Kao i flamingo je, znači ovo je još sluđe. Svaki sljedeći je sve luđi video. Zavisi pronađeš njih, znači izgledaju bolesto. Realno, koja životinja je roze boje? Apsolutno ni jedna osim njih. Zanima me tačno gde se ovo nalazi. Postoje plaža na svetu, gde su samo oni? Kako je to cool? Možete čak da ih radite iz ruke. Pitam se, mogu da budu opasni, jer vi ste na njihovoj teritoriji. Izgleda da ne, ovaj čovjek se kupa i niko ih ne dira. Dok vi dažite, oni dođe da vas pozdrave i to je to. Izgledaju presvešta. Samo stoji i pomeraju glavu levo desno, ne znam zašto rade. Prošlo je već 10 minuta i oni samo stoje i okreću glavu levo desno. Šta radite, čoveče? Sa detektorom metala možete pronaći i ovo ovde, ljudi. Postoji detektor koji ulazi u pesak i pazi ovo sada. Bam, lik je pronašao neki privezak koji ima dijamante na sebi. Ovo košta jako puno para, ljudi, i niste svesni koliko je ovo vredno. Prvi put vidim ručni detektor metala koji stavite u pesak i na taj način pronađete nešto. Ovo je još bolje nego onaj ogromni, ako mene pitate. Čovek je nadno pronašao dijamante kao u Minecraftu, samo što su ovde više vredni. Ovo nije dijamant, ali vidite jedan kamen koji se razlikuje od svih ostalih, ljudi. Pazi sad, vidite da čak ima i zvezdice, tako da nema pojma šta je ovo. Lik je odlučio da isto tako kao i mi vidi šta se nalazi, probačkao i ništa se nije čulo. Tako da ga je razbio i video je ovo. Neki poni, šta? Ljudi, šta je ovo? Jeste vi kad pronašli rozi kamen na plaži koji u sebi ima žutog jednoroga? Ovo je definitivno jednorog, vidite ovde rog. Šta se dešava? Možete vidjeti tigra na plaži? Nemojte se plašiti, ljudi, možda su opasni, možda i nisu, ne znam i sam. Ja već sad da bi ja pokušao da pobegnem. Lik je dobio 10 miliona lajkova zbog ovoga. Ajde mi da probamo bar 10.000, nadam se da ćemo uspjeti jer ovo je bolesno, vidi šta nik radi. Mazi se tigrom kao da je pas ili mačka. On zapravo jeste mačka, ali malo veća. I može da pojede ljude, ništa specijalno. U Dubaju stvarno tigrove možete pronaći u vodi. I to i na plaži, znači ja ne mogu da verujem, ljudi. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Ne znam šta bi radio da ovo vidim. Reprezi se, ne možete ni da pobegnete, ljudi, znači šta se dešava. Ko je njih pustio da se igraju na plaži? Mislim, ja razumem da je zanimljivo, ali čoveče, pored je najskuplji hotel na celom svetu. Snimio sam video o tom hotelu, a nisam znao da su tigrovi pored njega na plaži, znači šta? To izgleda jako opasno. Ako se vozite u bradiću, pazite da nam ne uskuči ova riba ovde. Liku se zaglavila u mestu gde se drži čaša i sad ne može da je izvadi. Svi u komentarima pišu da je pukne zato što vidite kako se naduvala. Čim se izduva, 100% će izaći, ali onda će umreti. Pokušao je da kucka, ali ništa. Pitam se kako su izbacili odavde ljudi. Ovo izgleda strašno. Ako niste znali, ove ribe su jako otrovne. Zato je opasno da uradite bilo šta, ispuštaju otrov. Pogotovo ih ne smete jesti što neki ljudi rade. Zvuči dobro i ne samo da je pukneš kao balon. Kristali se nalaze na plaži i ovo je jedan od tih, znači ja ne verujem da je lik pronašao ovo. Apsolutno je svaki boja kako da ga okrenete. Ima ljubičasta plava, žuta, roze, sve. Pa čak i zelena, šta? Kako ovo cool izgleda? Ova žena se bavi prikupljanjem kristala i ovo su svi kristali koje je ona pronašla, pazi šta, na plaži. Tako da ako pogledate malo bolje, sve ovo možete i vi pronaći. Ja nikad nisam video ovoliki kristal, ljudi, šta? Ovo sigurno košta jako puno para, a sve je pronađeno na plaži. Koliko jedno čeka da snimim video sa detektorom metala. Nadam se da detektuje i ove kristale jer izgledaju bolesno. Ovo izgleda kao kosa. Postoji poseban alat koji ima rupice, tako da kad vidite nešto da se sija u pesku, uzmete pesak ovako, stavite ovde i sada ćete vidjeti kako se nalaze kristali. Morate logično da opirate pesak i to ćete raditi u vodi, samo pasite da ne ispadne. Morate rukom da držite kristale i bam! Ovako to izgleda kada ispade pesak i vama ostanu samo kristali. Kako je cool! Kliknite dole da postavite da je Rock Fema, najjača borbenica na YouTube-u, a gore kliknite za prethodni video. Vidimo se svi na ovom to gore video, ljudi. Ćao!